godine bavi se modom i modelingom. U narednim minutama on će pričati malo o modi, ali i o muzici. Obzirom na to da je snimio svoju prvu pesmu i spot Ja sam ti bio sve. Ja se manekenstvom bavim od svoje 8. godine. Evo, sada će biti 12 godina. Čini mi se vrlo uspešno. Do sada sam radio u Parizu, Milanu i u Budimpešti, malo više u inostranstvu nego u Srbiji, prvenstveno zbog zarade i zbog samih putovanja. Pa ne znam, imao sam plan da putujem u Ameriku, da radim New York i Miami, ali pošto nisam dobio vizu, a mi svi, moje društvo i porodično znamo da dobro pevam, tako da sam ja odlučio da se opravam u tome, kad već ne mogu u Ameriku, što mi je želja bila. Tekst i muziku je radio Siniša Big Time, aranžman i producent je radio i producent je Marko Drežnjak. Uradili smo kao neki spot, a to nije pravi spot. Mislim, za sledeću pesmu ćemo raditi. Koliko laži onda